Nisu znali šta ih je snašlo. Tokom sinoćnje žurke Luna Đugan je bila veoma raspoložena, te je sve vreme vrckala ispred svog dečka Marka Miljkovića. Ona je u jednom trenutku poželjela da svoju odenu kombinaciju učini još provokativnijom, te je tražila od Miljkovića da je stegni veže vrtele kako bi joj grudi još više došle do izražaja. Njih dvoje su nastavili provokativno da igraju, a onda je DJ pustio pesmu Nenada Marinkovića Gastuza, zbog koje su se Luna i Marko ukočili. Oni nisu ni igrali ni pevali, tih nekoliko minuta koliko je trajala pesma, već su bili beli kao krpe. Kako su izgledali, pronađite na zvaničnom YouTube kanalu Zadruge.